što ćemo mi danas ovdje da predstavimo, to je imitacija, to je iluzija. Kakav vragolan što umetnika da obmanjuje ljude. Od danas da me zovete čarobnjak. Da, i svi mi se zastoji da bi vas dvoje možda trebalo da pjeva svoje replike. Kako mi se to pjeva? Ako hoćeš da znaš, mislim da ćeš ti biti dobar pisac. Štampali su mi priču. Da se meni život sruši onog trenutka kad si se ti rodio. Jer si svestan toga? Hvatio sam. Telefon zazvoni, Mihajl trči, podiže slušalicu. Halo? Samo malo, tata za tebe. Da. Čim sam pročitao Budem brokove, znao sam da mi se treba piše. Kažu, dobio si Nobelovu nagradu. Uzdrave Tomasa Mana i Budem brokove! Živio! Si li vidio ono budala nacionalnih socijalista? Ako Hitler bude došao na vlast, je napisano. 1933. godine, Berlin. Spremamo mali vatromet. Stvaramo čist nacionalni jezik i čistu nacionalnu kulturu. Na Opern placu stoje velika količina knjiga. Isti koji nisu u skladu sa čistim nacionalnim jezikom, čistom nacionalnom kulturom, njihove knjige ćemo spaliti. Na. Pogledaj koliko ti imaš nakaznih elemenata u svojoj porodici. Ja sam Hans Gerlingen, mlađi. Te uzeo. Ma ja sam se zaljubila u njega. Naša knjiga je fenomenalna, ali ne možete da kažete da je vrednija od matematike. A da li matematika otkriva istinu o čovjeku? Da li umjetnost pomaže da čovjek živi jednostavnije i bolje? Umjetnost svakako pomaže. Ne, molim vas. Pomaže. Ne, više od matematike. Ne, niste u pravu. Možda nešto ti si... To je stvarno strašno. Ovi cipele su dosta... izražajne. Da tako. Mogu li ja sad da ih obujem, tok ove scene presvlačenja, da ih sad obujem, da ih nemam u prvoj? Gledaj, šta on njemu kaže posle? Spavaj čovječe, daj. Pojete li ovo ne prođe, mislim, probudit će te neko. Aha. Da, dok svet ne nađe način da se probudi. Da, nemoj da... Jer ovo će proći tako kako je, odvratno, zlo, gadno. Znaš, ja, kao da... Ipak ima, šta je život, kre, mi smo samo deo tog života. Ova krbija. Ali da, ali šta je san? San je to što on radi. Ajde probamo nešto drugo.